Zdravo, ja sam Hana Tuzović. Danas ću vam prepričati priču Vuk i sedam jarića. Oni su napisali tu priču, napisali su braća Grim. Počinjemo. Bila je jedna mala mama kozica. Onda su bili sedam jarići. I tada im je mama rekla, kozica im je rekla da ide u grad, da nađe hranu. Onda isto im je rekla prije nego što je pošla, rekla im je da se čuvaju vuka. I rekla im je tri važne stvari. Rekla im je da ne otključavaju vrata. Samo njoj. Isto im je rekla da pitaju ko je. Isto im je rekla da pitaju da gospođu ili gospodina da stavi ruku ili šapu. Onda su jarići rekli, dobro mama. I ona je pošla u grad. Tada oni su zaključali vrata i igrali se. Vuk je čuo šta je njihova mama pričala i onda je došao. Zdravo, ja sam vaša mama. Zdravo, ja sam vaša mama. Molim vas, otključajte vrata. Ne, ti nisi naša mama. Nemaš nježan glas kao naša mama. I onda Vuk brzo ode do pijace i kaže, daj mi tu kredu ili ću te smazati kao malu palačinkicu. Onda taj gospodin mu brzo dade kredu i on je probudan. Vuk je probudan. Onda je imao mnogo mekši glas da nije znao ni kako priča. Onda je Vuk ponovo pošao. I onda je rekao, zdravo, zdravo, ja sam vaša mama. Hej, to je naša mama. Ne, ne, je jedan jarić kaže, ne, ne. Sjetate se što nam je mama rekla. Prvo pogledajte da stavi šapu. Izvinite, možete da stavite šapu na prozor? Da, naravno. I onda oni su vidjeli da je to velika crna šapa i kazali su, nećemo ti otvoriti, ti nisi naša mama, ti si zva Vuk. A onda Vuk ode i kaže kod jednog čovjeka ide da traži sa brašnom. Daj mi to brašno i mi ću te smazati kao palačinku. I onda onda je Vuk stavio šape u ta brašno. I onda je došao pred vrata. Kuc, kuc, ja sam vaša mama. Kuc, kuc, ja sam vaša mama. Ja sam vaša mama i stavit ću šapu da vidite da sam ja vaša mama. I oni su vidjeli gdje žuta šapa. I onda su otključali. I onda ih Vuk uhvati i zgrabi i sve pojede. Jarići su se naporno sakrivali, ali nije primijetio da ih je pojao šestor. I tako mama je vidjela da su otvorena vrata i začudila se da nije Vuk provalio. I onda ona plače i onda zahni jarić koji se sakrije u satu zove mamu, mama, mama. I ona ga čuje i nađe ga. I one se onda obraduju i
i poče da traže Vuka. Kad su našli Vuka, mama je rekla tom Jaretu da donese makaze, igu i konak. Onda je Vuku presekla stomak dok je spavao. Presekla mu je stomak i onda su izašli svi jarići jedan po jedan. I onda su mu natrpali svi kamene najteže koje su mogli da nađu i mama mu je zavezala igru i konac. Onda su se oni sakrili i on je bio mnogo, mnogo, mnogo žedan. I onda taman kad je na bunar htio da popije vode, bam, upade. Onda plus, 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 udavi se. Ćao!